Za đake prvake i njihove roditelje, bake, deke, održana je priredba dobrodošlice. Prvaci su ozbiljno shvatili svoj prvi dan u školi. Sigurno ću dobiti domać i tako neke stvari. Odmah domać. Jel ti se sviđa škola? Šta ćeš još da radiš? Pa, izlazit ćemo i napolje, svašta. Pa, da se lepo provodimo i da ima mnogo uspeha. Jel voliš da ideš u školu? Da. Šta misliš da ćete prvo da radite? Jel znate da čitate, pišete ili ćete to prvo da učite? Mislim da ćemo prvo da pišemo domaće, pošto smo đaci prvaci. On se zove Veljko i sa njim ću da idem u školu. Šta ćete da radite? Pa ne znam, mislim da ćemo prvo da pišemo i da se upoznamo. Ove godine osnovna škola Mika Antić upisuje 128 novih đaka. Mi smo ove godine upisali 5 odelenja u matičnoj školi i jedno odelenje u izdvojenom odelenju u Donjoj Vrežani. Otprilike 128 učenika. Mi smo naravno spremni, naš poziv je takav da moramo biti spremni, da se moramo posvetiti deci u svakom trenutku. Novina će biti svakako, jedna od osnovnih novina je razlika u ocenjivanju u prvom razredu, zatim imamo novinu u pogledu zimskog raspusta i ja se nadam da će ova školska godina zaista doneti jedan boljitak koji je svima nama preko potreban. Prvacima je dobrodošlicu poželeo i zamenik gradonačelnika Niša Ljubivoj Slavković. Onoliko koliko je mogao grad zajedno sa školama, pripremili smo škole da školska godina počne normalno, bar onog dela, kad se tiče onog dela koji pripada gradu. Ja se nadam da je i onaj obrazovni deo također pripreman i da će normalno krenuti školska godina. Ono što sam nažalost saznao od direktora škole, a verovatno će to biti priča slična i u drugim školama, jeste da je manji broj upisane dece u prvom razredu od onog koji je završio 8. razred, što je nekakav reper, što pokazuje da Srbija ima ozbiljan demografski problem i da se mora ozbiljno tim pozabaviti, zapostaviti možda skoro sve. Možemo mi napraviti fabrike i puteve, ali ako ne budemo imali dece, džabe nam je sve to. Ove mališane tek očekuju obaveze. Prvog dana će se upoznati i pripremiti za nove izazove.